Veoma smo zadovoljni i ova godina je bila uspešna za Slobodnu zonu Pirot. Poslovili smo pozitivno kao preduzeće za upravljanje Slobodnom zonom. S druge strane, povećali smo broj naših korisnika i najvažnija stvar, u granicama Slobodne zone Pirot počela da se radi najveća investicija u oblasti proizvodnje u Srbiji. Tigar Tajris je počeo da radi, član Michelin grupe je počeo da gradi novu fabriku. To je ono zašto smo mi na neki način, to je zato što mi i postojimo, da omogućimo i pomognemo takve aktivnosti. Normalno ona nije zavisila samo od nas, a u svakom slučaju mislim da smo dosta doprinali tome da jednom atmosferom koja pomaže investicije i pogodnostima koje Slobodna zona Pirot daje, da omogućimo tako nešto. Veoma smo zadovoljni zbog toga i to je u stvari na neki način ispunjenje misije i vizije Slobodne zone Pirot. Kada reču o planovima, verujem da je samo to nastavak onih događaja koje ste i ranije najavljivali, zapravo gde ste već započeli poslove, reč je o velikim projektima. Svakako, time zaokružujemo jednu stvar, s druge strane mi se spremamo da za otkup novog zemljišta i novih objekata u granicama zone, da proširimo režim slobodne zone. Mislim da ćemo u 2014. godini da dođemo do krajnjih granica onog što je omogućeno nove lokacije, a onda od 2015. zdravlje Bože, da tražimo novu lokaciju na kojoj bismo mogli da damo režim slobodne zone. Očekujemo 2014. sa povećanjem naših korisnika i očekujemo da konačno projekat intermodalnog terminala i logističkog centra Pirot na neki način dobije podršku Evropske unije. Pa mi smo ove godine imamo najmanje 20 novih korisnika, ali ovog puta davalaca usluga i malih proizvodnih kompanija. A s druge strane imamo stabilan rast oni koji se bave trgovinom, imamo uvek 70-80 kompanija koji se bave trgovinom, ali sada smo imali ono što nas je najviše raduje, znači oni koji pružaju usluge, počeli su da rade u granicama zone.